Ne može se naučiti da se voli neki klub, to se jednostavno, eto, kada malo porasteš, bukvalno, da shvatiš nešto, bukvalno kreneš da osjećaš neke stvari, tako ja to gledam, naprimjer, tako sam ja, prvo što sam osjetio, to je bilo crveno-bela boja, da je to Zvezda i Zvezda bukvalno do kraja života. Kako kažem, to se prenosi, svi u porodici su navijali, i deda i otac su navijali za Zvezdu i jednostavno to se tako prenalo. Taj odnos prema klubu i prema dresu, to je ono prvo što kažeš, naučiš u mlađim kategorijama, da znaš kako treba da se ponašaš i taj odnos koji treba da imaš prema grbu koji nosiš. Naravno. Koliko se bolje? Uf, ne mogu setiti, majke mi, Tako, možda prvi raz, drugi. Ne mogu se setiti tačno s kim smo igrali, ali... Eto, brat i ja smo uvijek tako nešto pisali ispod majice. Znate sami kako je kao klinac kad te zove veliki klub i sanjaš da ćeš igrati za njega. Ne može se, ne znam, ne može se to opisati, ipak, dobro, ja sam jako mlad došao, tako da sigurno da kao dete presrećan što sam eto došao u najveći klub, da kažem, na Balkanu. Došao sam iz male sredine, iz sela pored Šapca, nije bilo baš lako, ali eto imao sam pomoć, došao sam sa bratom i sigurno da je bilo mnogo lakše. Brzo smo se uklopili i eto, sve je bilo, sve kako treba išlo, da kažem, i te nezaboravne dane u tim mlađim kategorijama Zvezde i pripreme i turniri, tako da stvarno smo uživali. Bili smo zajedno svi u tim mlađim kategorijama i ima tu dosta igrača koji su, eto, da kažem, posle napravili dobre karijere sad. Da ne nabrajam, ali mnogo, mnogo dobrih momaka je te generacije bilo. Pre svega, dobar dan svima. Veoma sam srećan što sam se vratio u crveno-bele boje, tako da kažem, Zvezda je moja druga kuća i baš mi je drago i veoma sam srećan što sam se vratio ponovo u Crvenu Zvezdu. Na insistiranje Grofa Božovića vratio sam se u Zvezdu i eto, prva godina i odmah sam osvojio titulu. Mislim, nema lepšeg osjećaja, to je sigurno, ali teško je opisati i iskazati to što se ta, mislim, nije samo prva, svaka titula sa Zvezdom je posebna i ima neka, da kažem, neke emocije koje tada prevladavaju. Imam dosta lepih, da kažem, detalja koji bih izdvajao, sad ne znam, ne bih da nabrajam, ali imam mnogo stvarno lepih, sigurno više nego, da kažem, eto, ružnih ili manje lepih stvari koje mi se desilo u Zvezdi. Ja još iskreno nisam ni svestan šta smo mi uradili, eto, posle 25 godina Crvena Zvezda je da kažem prezimila, eto, dočekat ćemo proleće u evropskom takmičenju. Utakmica protiv Krasnodara u Rusiji, u Beogradu, Keln, derbi, svaki koji smo dobili sigurno ću pamtiti, Liga šampiona, Liverpool, to su neke utakmice koje ste ne zaboravili i sigurno da ću ih često gledati.
kad si me pitao za titulu, isto tako i za taj pogodak, teško je opisati, stvarno to kaže, to se dešava u tom trenutku i to malo posle prođe, ali sigurno prelepo i nešto što se pamti celog života. Obraditi ceo stadion, to je nešto najlepše. Tada mi je žena bila trudna i eto, namestilo mi se da postignem na bitnoj utakmici gol i da ga posvetim. Ja sam neko ko ne volim da se eksponira previše i u medijima i na društvenim mrežama, ali moj posao i da kažem, eto, pogotovo što igram u Zvezdi, to je nešto što moram tako, ja ne znam drugačije što se tiče toga da radim i za mislim za Zvezdu se igra srcem, iskreno. Kao što sam pričao i ranije, sigurno da je utakmica za istoriju posle eto, dugog niza godina Zvezda u Ligi šampiona, tamo gde pripada i zaslužuje da igra svake godine. Utakmica koja je, da kažem, mnogo, mnogo navijača ove Zvezde obradovala i ne samo njih, nego nas pre svega. Posle toga eto, imali smo i u Ligi šampiona zapažene rezultate. Mislim da se nismo obrukali i mislim da svi zvezdaši treba budu ponosni na nas kako smo igrali u Ligi šampiona i šta smo uradili. Sa svim igračima imam odličan odnos i svi se, da kažem, međusobno poštujemo i družimo, mnogo će mi svi nedostajati, naravno, igrači, ali eto, da kažem, ajde sada ne nabrajam, sigurno Babara je, eto, s njim se najviše družim, sa Jovančićem, Melegom, Mikijem, a svi, ne bi sada Jefta, mislim, svi su to dobro momci. Htio bih da se zahvalim svim trenerima, počeo od Grofa kod koga sam došao, trenerima, sada celom stručnom štabu, šefu, naravno, Milojeviću, ljudima, osoblju u klubu, bukvalno, eto, sada ne nabrajamo pojedinačno sve, ali bukvalno od onih ljudi koji održavaju terene i s kim sam isto imao mnogo lep odnos, do Stoleta Gagija, fizioterapeuta, doktora, svima bi se zahvalio. Sa Zvezdom sam ostvario sve što bi svaki fudbaler sanjao, i Ligu šampiona i titulu i pobedu u derbiju. Eto, jedino samo što nisam ispunio, to je pogodak u derbiju, to mi je jedino krivo, ali sve ostalo sam, hvala Bogu, doživio sa Zvezdom, tako da ispunjen sam bio u svakom trenutku. Poželio bih Zvezdi, mislim, znam da će igrati Evropu, tako da, eto, poželio bih samo duplu krunu da momci osvoje, jer to zaslužujem. Gdje sad igra, da zovem? E, idite vi prije u sobu, šta vam je? Evo, sad ću kao tepeti. Ma kak' ti ne zvoni, čovjek? Mare, ubi me majke mi sve tome, znaš. Smanjimo malo. Evo ga ne. Jasno. Aj vidi, ja mislim nega kunt bacio, a on laje. Kakav kunt je, moramo malo. Upa na vezu. Možda bi bilo u redu.
si normalno je moje. Brate, tamo jako je 90. Jole, gdje Jole, nećeš pozdraviti. Brate, tamo je jako je 90. Njene, što najbolji, tako je. A vidimo se. Ajde zimi, pokiraj mali to. Surove ovaj... Ćao si još jednu, ajde. Ajde, srećan put. Pasušno se ponovno. Ajde, ćao. Yeah, one, okay. I'll go ahead, thank you. Ciao.